A vi niste bili zdravi. Zdrav bio, majko. Pa zbog čega ste došli da se operišete? Napio se dita, donio ovdalen 3 litra čačanke, rakije, nas trojica dva smo popili. Ovde radi mjesec ili 10 dana, gonim te Ratko, Bog magnu, za drugo. Vidite, imam sve, ali ne imam kako ona umila, ništa. Znači, kod oca vašeg idemo. Poštovanje i kako ste? Evo, dobro je, kako ste vi, ja sam Dijana. Ja sam Mustafa. Mustafa Brljak, ja, Brljak. Tako, prezime. Gledate svaku noć, svaku večer. E, drago mi je, Boga mi. Znači, gledamo se ovdje, mi smo ovdje sad prvi put. Joj, one koride, kad se tamo gleda, ono, znaš, e, a ja sam vikao, imam držnog korida, e, jesu bila drago, ono, kad se gledala. A, i vi ste, znači, držali to. To smije se i koje držao, to promijenuo je 500 vikova budalače. Pa onda ste vi na njega potegli, pa i vi pa! A nema preknu, djeca mi odšla u grad. Nisu zainteresovani. Odšla u grad, zaposlili se. Jeste li vi najstariji sin ili? Ja sam najstariji. Jeste? 63. godina. Maša, a koliko vam je onda babi godina? 82. pune napunio, ja mislim sad 25. maja. Maša, je li to vas dobio rano, pa s 19-20? Ja znam kad je on bivši jugoslovensku, ja dolazim od Palma. Da. A ovaj, gdje sad? Dobro se stavim drugim, dobro. Da. Radio, evo, evo. Treba! Hvala vam puno! Hvala i tebi! Vidimo se ako Bog da! Snahe! Ja, eno dede! Eno, možemo tamo u avliju, ha? Rekao da vi tu niste stali umjesto rampe, ko veli, hajde voz, nazad! E, ne, sad ću ja izaći fino, samo da se parkiramo, možeš kolega. Eno dede, mašala. Merhaba dedo, kako ste? Hvala Bogu, dobro je, se vidimo. Evo mašala, dobro je. Jeste nas dugo čekali? Ha? Nismo. Niste? Jel smijem gore u obući? Ma smiješ, smijem. Ajde, ja sam dedo Dijana, vi ste Sejfulah, jel jesam, tako? Jesam, jesam. Sejfo me zovu Sejfulah. Lakše je tako, ma da je. Se upamti tako Sejfo. A, ime vam je dedo malo neobično. Ime? Ja. Kako? Pa Sejfulah. E, dite, to mi je rekao materi hođa prija 60 godina, ona išla nekom hođu, nešto sam bio, eto i bolestan. Rekla pogrešno si mu nadila ime, nene. Kod Allaha ćeš biti kažnjena što su mu Sejfulah nadila. On nije zato gar imena, to je, kaže, Božije ime. Jo?
To mi je nene više puta pripovidila. Moj dido, i onda otad vas zovu Sejfo sve. Mo, valjda su me Sejfom zvali, ali on našao tamo u Kuranu brljak Sejfullah. A je Sejfullah bio sretan čovjek ili nije? Pa sretan bio i zato rekao da mi je pogrešno nađela ime, ja nisam za tog imena. A dedo, inače kako ste vi meni? Pa djete, mogu ti kazat koliko ditatu da ne merem bi bolje u ovim godinama. Maš. Narošto ove godine. 80 i nešto, jel tako? 83. 83. 25. maja uđu. Pa šta je, kako je to, dedo, vi sad dobro 83. neko loše u 60. Jel tu ima neka tajna? Šta, kakav je tu život bio, posto vi tako dobro ostali, dita. Ha? Ima li veze, dido? Djeta, ja ne znam od Boga je to. Mm-hmm, sigurno da. Ti ja kažem, ja sam pritrpio, pričat ću ti, ali eto, sve ja i zaboravim. Godine su gubi se to. Eto vidiš, podijem pričat pa zaboravim. To su godine, vidite, i zaboravim se. A ja što sam pretrpio, to nije pretrpio niko i u poslu, i u radovima, Nemačka, Austrija, Hrvatska, Slovenija. Pa eto, 23 firme sam ja prominuo. Nisam ja dite tio ni razvar, jer ti ne pare su. Da prostiš ti i tvoj obraz, ja, a valjda sam bio dobar radnik, kao balo 20 godina, 17 godina i 6 mjeseci ja sam oženio. Moja nena imala 16 i 4 mjeseca, a od nje 10 mjeseci stariji. Oboje mlađi. Mlad. Tada što sam života probao, pa dok nije Tito umro, dok nisu drugi posle komandova, kažu ova država dobra, šta ja znam i živi se. Nije se imalo kao sa što se ima kola ovog onog, ali sad je živo dite bio i za me je bolje bilo. U ljubavi se živo, u ljubavi se radilo. A i mladost bila, dedo, tu. Pa mladost je mentiru, pa šta misliš? Curcu dovesto 16 godina, 4 mjeseca. Je li sada nana ta tu? Nije, umrla mi je. Žao mi. 3. februara je bilo 2 godine. A, žao mi je, znači 2020. Jest, jest. Žao mi je. Jer, Boga mi umrla. Jest. Vidite, imam sve, ali ne imam kako ona umrla, ništa. Evo, imam tu snahu, sa njom živim i sin mi radi, on je vozač, vozi za novi travnik, putnike, džake, šta ja znam sve, radnike i tako to. Kažem ti, di probašao sam suku, svašta. Vidio i dobra izla, najviše sam zla vidio u Nemačkoj, tu bi sam bolio bubrek izvadio. Ako ste čuli za Upertal, u njemu sam odležao 14 nedilja bolnice. Kad sam bubrek izvadio iz mokrašne kanale, oni kažu blaza, a bubreku kažu nire. 3 sam hevte bio na ispitivanju, kad ne moglo na ova 2 kauča stati. Januar, mjesec, smrklo se 7 sati, hajde kaže da vukoše krevet sa kolicima, da me isperu, pripremu ujutru za operaciju, šta ja znam. Smiju se, mene nervoza, nikad se plašio ničeg, nisam jesan te operacije. Ja ga trehnem o sebe. Ovdje on se izvrne. Kad, šta je tako? Ona ume gleda, imao djece, imao, rekao, ona petero. Pa ti se bojiš što bojim. Jer da si ti moj muž, kaže, bovdom ovim rekme, ja tebe ovdje na krilu opersala. Ne boj se, niko nije od tog umro, neš ni ti umrt. A ja ću biti uzate i dan i noć. Nisam je nikad ni vidio. Rekao, ne smijem ženo čekat, sestro, rekao, čekat. Bolnica je veća, nek sad novi travnik, nek 2 nova travnika, eto kolika je. 2,5 km s onim cik-cakoma, tamo, vamo. 2,5 km golema.
grade. A kako ste Safet otišli u Njemačku? Ha? Kako ste otišli u Njemačku? Pa priko Birova. A gdje ste prije toga radili? Ja? Da. Nisam ni. Nigdje, to vam je bio prvi posao u Njemačku. Prvi posao, ja sam ovdje radio, ja to napuštio. Pa vi kažete 25 firmi promijenili. 23. I 3, da, 23. Ja, ja sam ovdje radim mjesec ili 10 dana, gonim te Ratko Bog magu za drugog. A ja malo bio staje 20 godina, bo na mršavo bilo jadno, ali volio sam rad. Aj, kaže, pomozi njemu, pomogne njemu. Da ovaj neće završ, kaže, do pola noći. Akort je on da bio je. Rad ti za ne. Ja pojedem kući, kaže, nemoj sutra dolazi. Znači niste mogli dugo da opstanete na nekom poslu, nemoj da se radi i za sebe i za druge, ja, je tako? Ja. Pa šta ste sve radili? Koji ste poslove? Ma sve priva ove... Jel' oko građevine? Građevina, sve građevina, bona, sve građevina. To je težak posao, rad na građevini. Pa kako nije utrate, zgrada se napravila, utrate u podrum, da kopaš podrum. Metar i po ono što je bilo iskopano, pola metra, da bude 2 metra visok. Mm-hmm. I dadnet jako, ja svoje uradim, ovaj neće, ja ću od mene stariji 3 puta, neće, aj za njeg, neću, i tako. A Safete, osim Njemačke, si išli još negdje u neku zemlju da radite? U Austriju. U Austriju. Došao iz Njemačke, iz bolnice izašao. 14 nedelja dojde doktor Tito. Hojte, vek na hauze. Aj monat. Bolovanje, kako zaboravit, ne mere da mi usta dođe. Imaš, aj monat, mjesec dana da odmaraš i arbaj. Došao ja u firmu, 3 plate, 4 me čekaju, 14 nedelja se čunaj. Ne znam, ti ću i din, kad jedan Alija poginuo je sad uzrast. Radio, aj, brljak, ja ću s tobom. Kad tamo 4 koverte, boh. Auf. Ja sam baki, samo jedan ležao u intenzivnoj njegi sam ja odležao samo 6 nedelja. Sa jednim švabom, njegi opestalo, otalen, dovolen i od kičme do kičme, star čovjek. A osim u Austriji ste još negdje išli? Osim Austrije? Ja. Njemačka, Austrija, jeste još negdje? Slovenija. I Slovenija. Hrvatska. Uh-huh, Hrvatska. U Hrvatskoj sam bio 3 puta. Na puću radim po 5 mjeseci, po 3. Tako, dok zima ja ode kuć. Tu sam već imao 8 rodice. Uh-huh. 8 rodice još teko. Žao mi bilo i žene, da ti pravo kaže, mlada žena, sama. Ona bi meni rahmetio duše, ma nemoj se poiš, kaže da ćemo samo kompir izbola, nemoj ići, volio ja piti. Volio društvo. Dite, nisam nikad bio fin. Ali toliko su me... Pa što niste? Ha, ali kako? Ali supruga čekala kod kuće. Pa tu, imali pa... djecu i tako, zato pitam, što malo to niste bili jači. Mlada, nema, ti jak si pametna, ti sama sebi moraš dokazati. Mladost je to. Ja došao, hajma, bio sam 3 mjeseca, nisam vidio žene, ni niko živoga, samo sposla na posao. Ko 13. januar 70. ja sam prišao u granicu. Nepismen čovjek, bo ona, nepismen, nisam nikad išao u školu. Niste imali škole? Nisam. A opismenio se u vojsci, sam godine ravne vojsci, bilo 24 mjeseca, samo me 15 dana prije puštalo iz vojske. Opismenio se u vojsci i u svijetu, čitati, pisati i sve, a imao sam u glavi, znao sam računat više ne oni što je srednju školu završio. A dedo, evo mi smo sad sreli, kad smo išli do vas, slučajno sreli vašeg sina. On mi je rekao da ste vi imali puno bikova vodača. Jesmo. Time ste se bavili. Kad ste se time počeli baviti? Kad ste ih nabavili? Kako to? Ma dite. Kad sam imao možda 19 godina, oženio sam se u 18. godini,
živio sam sa ocom godinu dana, to sam ja držao, držao mi je to otac, da, radio sam me, ja sam od toga pošao, imali smo dobra dva, jednog vika i jednog jalavog, i krave, ja i voću buva doba, upašu gonsko čovjeka, napašu, tri mjeseca ljudi, kaže on meni, mali, ti svoga goni, ja svoga ne dam, moj neka ovdje pasa s krava. Ja u njega gledam. Kaže, div se, hajmo se podijeliti. Mu div se bilo što ti bo. On je bio ozbiljan čovjek. Ozbiljan, pravo. A glup je, ubila ga eno onda gori, bukva u noj šumi. Ubila ga i tu su ga u bolnici, ga zamisli je cipu. Bio u bolnici, komisija ga došla u bolnicu, penzionisala. Nije glup bio, ništa čuo, nije dobro mogo ni izgovarati. I tako, mu neću. I on za kevu i mene za ruku, hajmo. Imali dva vola i krave, dvije krave i juncu. Imali smo i ovaca deset. Kaže, koju ćeš vola u šćapom? Rekao, ovog uzoja, bika, bodača. Koju ćeš kravu? A, nisam, a tebi brat da se ja s tobom nije. Rekao, ovu zetku. Eto ti je. Šta ćemo, kaže, sabom juncom? Rekao, eto je tebi, ne mere, kaže. Popola nam. Daj ti, rekao, meni, rekao, ovoga vola, eto tebi i krava i junca. Pa šta će ti dica za mliko? Znam ja, mama će mi davat mliko jebo. Pa znam da će ona davat mliko. Te mliko nije se onda prodavalo ništa, samo jedino maslac imala mogla se prodat. I tako to, eto ti, kaže mali, zajmio si pare za ovce, kupili prije na dva mjeseca ovce. Vratit ću je, pare ti ovce. Zaposlim se na docu, doliko starog travnika u kamenolu. Tu ću dite dobro proći, na zobilicu. Odmah me dadne šef da ja vodim jednu grupu, a jedan mi je komšija iz te kuće vodio, Nedžib, jednu smenu, ja jednu. Imao on sedam u smeni svoji, ja imao svoji. Znam, bila plata 18.000 ovima minerima, eto te, a ne doli šta sam. Dođem ja, još li zadovoljan sa 155.000. Šta rekao, volan Živanović? Nisam uvjerovao dok nije plata došla. Kad je, Nedžib je bio druga smjena, kaže, od njeg si više zaradila pova brigada po 5.000, oni imaju po 150. Aj ja! Dojde vreme, dojde plata za nekih 15 dana. Ajte doli, mi sase doli. Ah, kad izbroja kamera, vaka on je para stovati. Taj sa mnom radio, ja mu kum. Evo ti, rekao Ibro. Pare, on se smije, umre. Pa kume, ba, šta će dica jesti? Ma ima, rekao, neko smo jesma samnili, onda se žito ima. I on one pare neću, kaže, kume, dugo li to vratiš ti, bova ne bio. Ja, za 100.000, evo ti, rekao, meni 50, rekao, mora biti. Onda bio metar brašna, 5.000, moglo se živiti. A ljudi, eto, i druga 150.000, tu sam dite prošao. Jesen došla, ja napušću. Ode ja dalje. A kad dođe tako jesen i napustite poslove, čime se onda bavite? Koliko će? Pa da. Pa zaradio sam odmah, uzmem sebi opremu za godinu dana, dicima da imaju žita, krompir se posadi, luk se posadi, gras se posadi. Obezbijedi se sve to i onda... Pa, odmah ja dovučem 6 metara brašna. Da metar mjesečno jedu, to je pola godine, dici. A nama mora biti godina. Mene žena zadovoljna, baš ko da se asfalt kute zaradio. A i ona ti je bona bila da je 3 fakulteta u ono vreme završila, ne bi je poštivao. Ona ne Čilime, ko zna šta je Čilime. Da, znam, je kala je li? Kala Čilime, dite. To je se kupljala kad se nju dobu spavala okolo. I gledala je šta ona radi. A gdje ste je deda upoznali? U Bugojnu.
U Bugojnu? Ona je otuda. Aha. Iz jednog kamenjara, sela Zlokući. Tu otele mi je strina bila, Amđina, žena. Aha. Pa smo mi išli tamo i tako, sve upodno, čurca fina, mlada, dragi. Bigodne kabala, ona 15 godina nisam imao, kad sam pošao s njom malo govoriti tako onda. Zadnju godinu možemo sa Mjaškom i mola moma kao da li je Bog, kakav ja i Bog. Ja je privarim, dovede. Kako ste prevarili? Ha? Kako ste je prevarili? O, dite, teško. Nevlu između Bugonja i Gornjog Vakufa bio u jednom selu Vojska. Dođe meni jedan momak, dobar bio sa mnom u Sarajevu, živi, umro je. Sve je pa hajmo, kaže na Melud. Hajde, kad tamo je, a materijo je istog sela, kad i ona tamo, kad i moja jednu curu dolazila iz Vojske, ovde u komača, ono kukuruzika se. Da, komaju. Da, kao ljuštilje oni, jeli? Ha? Ljuštilje oni, jeli? To se kod nas zove ljuštilje. Ljuštilje? Da. U nas komači, kažu. Kod nas aha. Ljuštilje. Ja izvodim u školi, a jedna iz njezne, sela Nure bila za mojim mamiđićom dobra cura, ali nije se imalo šta jis, nisu oni radili, nidi jadna. Za 6 mjeseci ona moje matari kaže, strina, ja moram bižati. I utakla. I mi Ašku je ne evo ti Nure. Ne vada, ona nju vati ovako za bluzu, čeri. Nemoj tog momka ispuštati. Takvog momka ni Bugonje postoji, ni Travnik. Nima, ima 4 bola, 2 posavca, 2 domarca, ima ovce, ima krave, ima pojdene falce. Ova se cura smije, bola nije bila. Kuću novu ima, jesmo. Prva u ovom selu kuća Cripulja postala odnog šepara, bona. Da, da, da. Moj je otac. Rukom alterše, a ona sidimo u drugoj kući na pragu, aškujemo. I hajde tako to bilo. Dođi noćeska i pitanem se uda hoću. I ona sirotica, ona je ostala odgodnu dana, mater je umrla. Sirotica. I ja ovdje mu govorim. Prinoćio sam. Evo ti jutra rano ja u drugoj kući noći, ona me nosi i ona i polusa se odi, jabuke vati. Sutra dođi po me, sa satom. Ja pošao kući kad i ove noćile i ženami. U mene u ljepu bila peškiri i te naušnice. Mm-hmm. O šta je to sefo izvučen iz ljepa? Možeš ostavi tenziru sefo, bola ne bi. Mo neću je ostaviti, ali neće ona do Lučina, do 10. mjeseca. Treba neki čili morkati da prodaju šta. Neće rekao se živite. Došao ja kući, doli se ja stanom u onom u potoku, u drugoj. U dnu sela Bona ne bila u toj kući. Ja ujutru sabro, satove mama otisla donit neke opreme. To tako u svakog bilo. Kad ona postala po drugoj ženi, tamo je napala žena dišnakog momka i spustiti jedinak. Sama ćeš i piti, jesni sklin, drobitni, leoć, šta ja znam, dobar momak, jedan moj bibu dala. I ova žena imala ovce, daj ti stvar, ja otra ovca, ja ću i ostaviti, ima bo ona sad i pojiš preko plaminja. Da, da, da. Kad ja sabrao svatove oko podne, to bilo, ja došao u kuću, kad strina me zove, hoće se po vama. Kad ja ona žena, Džemila je bila ima, sidi i prede vunu. Evo ti kaže, ja donila stvar od tenzile. Neći je. Moja mama se pomoli priko sela donila te opreme. Ona u njega je volila, je moja mati je znala se, a bolio je i ja. Kad bi o njoj pomisli, obdajem me žiznje dobro. Tu svoju ženu. Pa što ste onda htjeli tu drugu da oženite? Samo zato što ova nije mogla na vrijeme, jel? Pa ja! Kad je vama prahnula? Pa ja! Uš, sve! Pa,
Pa nećeš ti, hoće druga. Bo, pa vi bi go bili na gubitku, ostavila bi, ostala bi vam ljubav na drugom mjestu. Pa, neko bi drugi oženio sutra u, vašu dragu. Upravo si to, pa, ali ja. Šta ima vezu? A kako ostala si, pa, i mi tamo došli, moja Nada. Ne daju nam u kuću. Ne daju li se udat, braća. Boga mi u nije me amidja. Ne smije ona kažat, hoću. Ima nas 20. Drugi svatovi došli po nju od Bugonja. Nja je došla samo 7. Dobri momci, znam gdje i 7. Govori, hoću ja, kaže, ako mi da, kaže, brat Mustafa i Matija. On na nju zagala, si mene pitala kad si ugovarala, polja! Opremi se, priko planine, tako to je. I vi po vašu dragu? Po dragu. Pa kako sjedi i svatova otišli po jednu, to nije bilo suđeno, ne da doše i vi odete po vašu onu dragu, što vam noge klecaju kad je vidite. Pa je vi, a vidite kako je sudbina, sve se posložilo. I zato kajem dite da sam sotao da nisam živio, pa ne mogu ja kazat da, ma bilo je nekada nema, a kad nema, nema nekada, jeli? Da, da, da. Sitni problema i tako za galami se, ali nismo nikad mogli biti 2 sata ili sada, da ne govorim. Radila, sve živo. A kako vam je dedo, jel se naljutila zato što ona bila drugi izbor? Otkud se nije naljutila pa rekla je sad Boga mi nećeš ni mene odvest? Nije. Nije, kako nije? A nju žene, pa volila je ona moju matije, te žene, mene matije bila žena, aman žena. Idi neš nekog momka naš, fina ti sve krva, fino sve. I tako je to bila, keba draga. Ali eto, Bog dade život, ne puni. 63 godine mi smo zajedno živjeli, Bona. Pa to je bilo da smo rođeni, tada je dosta nam bilo živiti, jel' tako? Ja, to dugo, dugo zajedno. Pa dugo, zajedno. Pa zato ti kažeš, evo. Ma ne znaš šta... Ja te njivo šta pričam, moj sinko, 2 sata, ne moram se nam pasti. Da te nisam razumio preko telefona, finu priču ne bi ti dozvolio da dođeš, pa uči. Dobro, dobro. Ja se izvinjavam što mi nismo došli ranije kad je zvao, kako vi rekao ste, vaš sestrić, jel? Tako yes, bilo? Yes. A gdje on inače? Budi, eno ga tu i tamo ne vidiš od 2 garaže, vidi mu se kuća. On je htio da mi ima s njima rekao, rekli su da ste skroz zanimljivi i stvarno jeste. Imate svašta toga da ispričate. Ma ima, kjevo. Pa nema gdje nisam radio, u jedinom Beogradu nisam radio jer sam prinoćio u njemu kad sam u vojsku pošao i napio se na stanci, našli jednoga kolegu od nas ovdje i zapili se, da mi vlaka otišla i... Tek, i tako i prenoćili. I tu smo prinoćili, tek sam sutra došao, policija pošla, vojna ponavlja na straži. Aj treba. Ej. Tu mi je dite najviše te godine bi poremetlo, ne dati kući, kad sam ravni, bio sam razrodnik neki, sal me za 10 ara, ja se ne znam potpisat u školu, tamo odšao, prvu noć i pismo napisao, jedan mi šiptar Hamid bio nam učitelj, ja ga napisao, rekao, gdje mi ga adresira, rekao da ga pošaljem, neću, rekao sutra znat ga napisat, ja. Kome ste to prvo pismo napisali, poslali? Pa ženi svojoj, Bona ne bila kući. On mi adresirao pismo, nije ga znao niko ni pročita, evo Amidžić mi je živ, mlađi od mene 7 godina. Kaže, nisam ga se poznao dobro, ni pročitač iz prekidu. To su vaša prva slova bila. Ma ja prva slova. Pa kažem, tu nemaš ko došao glunim, ne znaš govoriti. Ali ste naučili? Dite, bolje me išao jezik neko ovaj naš. I sad znam bolje pričat, nek naš jezik. Znam, naspao, evo sad sam spavao malo prije, naspavam se po noći, znam maštat po 2 sata, baš ko da snima se idim i pričam.
s onim ženama i sa tim šefom. Sve o poslu znam živo, eto. Da mi je još si sad vremena sa čovjekom koji je tamo. Svega bi se prisjetio. Ma svega, uboga. Kažem ti tako, šta ja znam. Bilo je keva svakakih vremena. Onda što ste malo pričali o tim volovima, bodačima, oh, to sam držao 30 godina. Ugdalen da u Banoviće tamo gonio sam bost. Na koride, da, na da. Na koride. I sad ja idem na koride. Idete? Ma idem, keva Bože. Pa ja, keva draga, i sad pijem. Pijem ja i sad, da, onoliko kako moram, ne opijam. I pijem i se, evo ićeš sad, pokazati svoju sliku i neninu. Može, hajde vi donesite sliku. Oću čeri draga, ta sliku je bio dede. Hajde da vidimo bome koja je bila i nana, koja vas je osvojila. Vidite. Hajde, boga mi. Evo oću da. Da vidimo ko je bio deda i to ćete svakako pogledati. Ja ću vam se zahvaliti što ste odgledali ovu priču i što ste, pretpostavljam, i nasmijali se, uživali i što ste ostavili, što ćete ostaviti komentari, like i naravno što ćete nam biti i ostati podrška. Hvala vam na pažnji. Moram da se smijem dedi, nosim fotografiju. Jao, dedo, dedo, malo više psuj. Malo mi više psujete, dedo, moram ovo sve pip, bip. Ma jeste li ovo vi? Pa ko je drugi? Ma ne znam baš. Pa, upravo si. Ček. Pa upravo si, ne poznala, di spodne. Tada sam imao dite 23 godine. A nana je prelijepa. Pa, eto dite, kako je, da je, tako je, i ona i ja. Dedo, hvala vam puno, mi sad odo smo za Rostovo. Hajde, čerku, govorite. Odo smo, boga mi, dosta je bilo. Malo smo vas bi uzurili, nemojte nam zamjeriti. Eto, hajde, hvala, drago mi ako nisu. Pa se ako Bog da čujemo nekad opet. Čućemo se, makar ako ne date da dođemo. Mo, ne branim ja tebi doći, dođi kad god moraš dok sam ja živim. Moram, dok je snaha vrijedna, doći još koji put. Vi dođi. Pa ja. Pa morate vi. Pa morate, dojte. Kaže, ne dolazi više. To bi bilo to. Odakle ste vi, jeli do nas sebe? Iz Srebrenika. Znači, hvala Bogu. Kad? Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.